New Year blow. Ja čerka će baš to. Šalim se. Ja sam to rekao da, ovaj, čak sam i ja zaboravio taj veš bio. Zašto sam ja, imali smo dve kante, ću baš imali smo dve kante, jednu sam iscedio, druga je ostala, skoro smo zavrnuli, to je svega i svačega tu potopljenog. Tako da tek posle par dana smo se setili i ovaj... Ja sam uspela inače da... Slone, bravo! Ali evo je, svoje ove što su budu. Ali ja sam se potrudila da ispravim. Šta je, šta je još gaći? To je što vam komentarica stala veš svoje vremena u braku. A Luna ti je potopila gaće i zaboravila na ist. Setila se nakon 6 dana. I ubuđao. A u zagruzi imate sl... Do you blow? Ja, čerka će baš to. Šalim se. Ja sam to rekao da, ovaj, čak sam i ja zaboravio taj veš bio. Zašto sam ja, imali smo dve kante, ću baš imali smo dve kante, jednu sam iscedio, druga je ostala, skoro smo zavrnuli, to je...